Ajmo kaki. Pa kaži, moram gledat tebe, Petar. Ajmo kaki. Moram tebe gledat. Evo, isključio sam snimanje. E, sam pol sekunde. Thank you.
Nie ma mnie jaka, ale nie ma.
Mogu šansu sve da
Ovo šta sad će vas sjeni, kako mogu zapovjeti da bude ti ove nema. Zelak ima jasno pozitno na stvu. Ali ovaj je... Znaš kako je meni? Marka Školičić, 2-0, 10-8, treći stvarno osjetio i to na 5-6 postavio. 10-8 i na kraju u godi svaki set i 5-1-5 set. I meni se strana dati 9-5 i izgledu. Hej, je! Idemo u Španjolsku. To treba. Ja ću 19. idemo u Španjolsku. 19. šarom.